Jednom prilikom je rekao da je za njega najvažniji duševni mir. Kako kaže, duševni mir pronalazi u radu i crkvi. Šta je pravda na onom svetu ćemo saznati? Smatrate li da bi veća uloga sveštenoslužitelja bila u procesu resocijalizacije osuđenih lica? Naravno. Pa šta je, koje mu je šanse? Bog. Je, nema drugo. Ko nije bio u zatvoru, ko nije viđao te ljude tokom trajanja, ne može da razume. On, kad izađe posle 20 godina, to je ambalaža od čoveka. Nema spasa osim Boga, znate. Verujte. Srećom imamo novog patrijarha koji je mnogo vrlo popularan u Hrvatskoj. Znate, on je jednostavno hrabar čovjek. Verujem u njega.